Zdravo svima! Jedan poklon za vas, prigoda na ovoj situaciji, ovoj izolaciji u kojoj se nalazimo, jer konačno malo više vremena za čitanje. Pa u pitanju je moja knjiga Manje od tri i ona se nalazi sada u elektronskoj formi. Poslaću je svakome od vas ko bude poslao svoju e-mail adresu na moj e-mail ivana@ivanakuzmanovic.rs. Hoću samo da vas podsjetim da je ovaj roman, koji se naravno može i zasebno čitati, nastavak priče za koju su mnogi od vas govorili da je upravo njihova priča i da su se sa njom itekako poistovetili, a njen naziv je Lemurova ljubav. Ona je sada u izdanju Blica na svim kioscima po ceni od 299 dinara. Tako da ukoliko želite da vidite šta je bilo pre ove knjige, možete kupiti ovu, a ukoliko želite samo ovu, pošaljite vaš e-mail i čitajte knjige, radite na sebi, meditirajte, vizualizirajte, dišite i radujte se kroz prozor proleću. Sve vas puno pozdravljam i svi smo u ovome zajedno.